Kada smo kod kuće, možemo da iskoristimo i vrata da uradimo pregi podlaktice. Postavit ćemo sidr dole. Uzet ćemo jednu gumu. I na krajeve zakačiti ručice. Prvo pogledamo da li su nam krajevi jednaki. Kada jesu, stanemo između i telo stavimo tako da bude otprilike u pravcu gume. Pružimo ruke pozadi, gledamo napred, leđa prava i radimo pregib. Možemo da radimo takođe i hammer pregib, tako što ćemo umesto ručica na krajeve gume da zakačemo ručice. Odnosno ne ručice, nego kaiševe. Isto pogledamo da li su gume jednake, koliko jesu. Stanemo između, odaljimo se oslonac na prednjoj nozi i radimo pregib bez rotacije podlaktice.